Dve teške saobraćajne nesreće sa većim brojem povređenih lica koje su se dogodile juče na istom mestu na ulazu u Svrljig iz pravca Niša bile su povod da predsednik opštine Svrljig Milija Miletić hitno sazove vanrednu sednicu opštinskog veća i saveta za bezbednost. Stanje bezbednosti u saobraćaju zbog čestih udesa, čak i sa smrtnim posledicama, na lokaciji razbij glava je alarmantno, tako da moramo hitno preduzeti sve preventivne mere kako naši žitelji i prolaznici ne bi stradali na ovom mestu, rekao je predsednik Miletić na sednici Saveta za bezbednost. Ovo mesto je zbog čestih udesa još pre dve godine označeno kao kritična tačka. Sa tada održane sednice Saveta za bezbednost upućen je zahtev nadležnom ministarstvu i javnom preduzeću Putevi Srbije, koji su nadležni za ovaj regionalni put, da se na ovoj lokaciji postave dodatno upozorenje horizontalnom i vertikalnom signalizacijom i grebanjem asfalta na klizavom delu puta. Ovaj zahtev podržala je i policijska stanica u Svrljigu. 25. decembra prošle godine na zajednički poziv lokalne samouprave i policijske stanice Svrljig stigao je republički saobraćajni inspektor Saša Draganović, koji je konstatovao stanje na licu mesta zajedno sa predstavnikom Puteva Srbije, Vladimirom Stojkovićem, a u prisustvu načelnika policijske stanice u Svrljigu Dragana Mitića i doneo rešenje da se postavi dodatna saobraćajna signalizacija. Javnom preduzeću Putevi Srbije dat je rok od 120 dana da se naloženo izvrši. Rok je odavno istekao, a da umeđu vremenu ništa nije urađeno. U ovom trenutku mi ponovo apelujemo na nadležne i zahtevamo da se rešenje saobraćajnog inspektora hitno izvrši kako bi sprečili nova stradanja na razbij glavi. Pored Ministarstva i Puteva Srbije, zahtev upućujemo i Republičkoj agenciji za bezbednost u saobraćaju, a umeđu vremenu ćemo preventivno delovati u saradnji sa policijskom stanicom, rekao je predsednik opštine i Saveta za bezbednost Milija Miletić. Zamenik komandira policijske stanice u Svrljigu Zoran Pejović upoznao je ostale članove Saveta sa podacima o stradanju i materijalnoj šteti u udesima na razbij glavi i naglasio da sada policijski službenici stalnim dežurstvom u vreme kada je kolovoz klizav zbog kiše nastoje da preventivnim delovanjem upozore učesnike u saobraćaju i spreče nove udese. Članovi Saveta za bezbednost na današnjoj sednici razmatrali su i bezbedonosnu situaciju u Svrljigu i konstatovali da je stanje zadovoljavajuće. Prema podacima policije i sudije za prekršaje Nadice Dimitrijević, narušavanje javnog reda i mira je smanjeno za 50% u odnosu na prethodnu godinu i nema ozbiljnijih krivičnih dela i imovinskih delikata.